Dobroveče, evo nas drugo kolo, drugi meč. Nastupaju Melting Point i Team Overrated. Jeste spremni za još jedan uzbudljiv meč, nadamo se? Spremni te kako, ja se nadam da će Melting Point da pokaže sada zaista zašto su favoriti. A sad ću ja da vam kažem zašto Aleksa kaže da su oni favoriti. Večeras imamo to zadovoljstvo da Aleksa Stanković, Double Aim, nekadašnji član tima Mantra Double V, koji danas malo promenjenom sastavu sa novim imenom Melting Point. E sad, Double Aim, da li možeš da nam kažeš nešto više o timu Melting Point, jer do nedavno si bio član? Pa, generalno Melting Point... Tri člana ekipe su nekada bila u ekipi Mantra Double, naravno kroz Mantra Double su prošli ne samo igrači tima Melting Point, već i igrači tima Elite Squad od jednog, drugog, trećeg sastava. Pričamo naravno sad o Mantra Double koja je predstavljala Srbiju u Koreji i koja je bila treći zahvaljujući ostatku tima na ISF-u, Milošu Peroviću i Aleksandru Krstiću, uspela da osvoji ceo ISF. Zahvalim, mislim, jedno od najvećih iskustva, naravno, ali tada zajedno sa mnom u Koreji su bili Aljoša, koji je midlaner Milica Todorović, i Kolamars, koji igra džungu, samo što je tada igrao na poziciji top lanera. Tako da su to dva člana koji su zajedno sa mnom bili u Koreji. Naravno, druga dva člana jesu Bigfoot i Demented Crown, koga svi znate. Mantra Double, svi ovi igrači zajedno, i Tasers, koji je nekada igrao za Mantra Double, imaju dosta iskusa, dosta se znaju i to je razlog zašto, kažem, sam ja negde... Kakav osmeh na licu. Zašto sam ja zapravo navijač Melting Point i zašto su mi oni u srcu. Izvinjavam se, naravno, dva druga i nova lica jesu ICP-a i Nikola Senpai. Nikola Senpai, naravno, jedno od najjačih pojačanja timu, najbolji AD carry trenutno na našim prostorima. Tako da, generalno, trebali bi da važe za jednog od najjačeg tima, naravno, ICPS nije najbolje pokazao prvi meč, međutim, sve se to da popraviti, tako da ja navijam za svoj tim i verujem da će da budu bolji danas. Samo još ako Čoda može nešto da nam kaže o timu Overrated? Mislim da je najzanimljivija informacija to da je, znači, kao što je rekao Nikola Senpai, pre igrao za ekipu Overrateda, tako da će biti interesantno vidjeti sada kada je napustio tu svoju ekipu i sada oni dolaze sa novim AD Carry-em iz Hrvatske, Pitarom, koji je imao odličnu partiju juče. Biće veoma zanimljivo gledati taj bot lane matchup. Hoće. Kaži mi samo kratko, igrače su spremni pa da uđemo u pick and ban fazu. Overrated ili Melting Point? Ja mislim da će Overrated pobediti nas. Za Aleksa znamo da je to team Melting Point, nema potrebe da... Ja ne kažem da će oni pobediti, ja kažem za koga navijam. Pa to, ti si pristrasan i ne očekujemo previše objektivno od tebe danas. Sve je okej. Ja vas ponovo ostavljam u sigurnim rukama, to su Čoda i Double M, i mi ulazimo u pick and ban fazu. We'll be right back.
I evo nas vraćamo sa Lagano, ulazimo u Champions Select, igrači su spremni. Vidimo meč između Melting Pointa, mojih favorita, i Overrateda. Naravno, ono što smo pričali, Čolinih favorita, jeste da se sada Nikola Senpai igra u protivničkom timu, izdaje svoje drugare. Ono što je jako bitno iz prošlog kola jeste da smo videli Dutchmana koji je izvadio tog Veigar suporta, jako zanimljiv pik koji nismo vidjeli do sada, koji je zapravo funkcionisao jako dobro. Tako je, i možemo evo odmah ući u pikove i banove. Znači, Caitlyn prvi ban ovde od ekipe Melting Pointa, ne žele da puste Peteru tek tako tog AD Carry-a, a Overrated će gledati da banuje Syndra, tako da za sada negde standardni banovi. Syndra, kao što smo već napomenuli, jedna od najjačih midlanera, pogotovo taj E-Prusher, da ne pričamo o tome što je anti-fan heroj, 2-3 puta baci Q, baci ulti i taj čovjek je mrtav. Drugi ban za ekipu Melting Point jeste Olaf, važi za jednog od najjačih junglera, naravno pričali smo o tome, sam Olaf for clear, damage koji ima i tankiness i naravno ghost koji je buffovan, znači Olafu da bude najjači trenutno od svih junglera. Tako je, što se tiže generalno ekipe Overrated, ne baš toliko poznata ekipa, u posljednje vreme su krenuli da igraju kada su se oformili kao ekipa, u Gaming Challenge-u se pokazali jako dobro i došli do samog finala gdje su kasnije izgubili od Dementina i drugara, sada poznati kao Elite Squad. Veoma dobro deluju i jednostavno sa Nikolom Senpajem su igrali odlično, sada će morati malo da se dokažu drugčije sa drugim Adekenim, jel tako? Ali Peter, odlična partija od juče i od njega, naravno Veigar support je takođe, po mom mišljenju, bio veoma interesantan pik. I evo vidimo sada Overrated ovde, banuje Ryza, tako da Aljoša Todorić, to jest Milica Todorić, Aljoša neće moći da igra Ryza na mid lane-u i naravno Nidalee ban, Qwoli odmah uklonjeno. Tako je, zato što su imali first pick, naravno najjači jungler, trenutno igraci, najjači heroj za Kolomarsa jeste ta Nidalee. Ja mogu dosta da pričam o samim igračima jer ih dosta i poznajem. Kada se priča o Kolomarsu, što se tiče njegovog džunglovanja, Nidalee ubedljivo najjači heroj za njega, zatim Lee Sin i Liz negde u ranku i ostali džungleri mu nisu toliko dobri, tako da možemo da očekujemo Kolomarsa da će igrati ovde Lee Sina, dok Rokutu Karmu, koja će zasigurno biti za te izrasa na subordu, znamo da je Karma jako dobar subord trenutno, jedno najjačih i zato je toliko i kontesta, dok ekipa Overrated rokuje Džina i hekerima. Što se tiče samog Pitara, ja ga znam i solo Q-a, jako dobar AD carry. Vidimo da voli da igra tog Džina, zna dosta o igri i jako je dobar u solo queue, tako da možemo da očekujemo jako dobru igru. Ono što je jako bitno isto za tim Overrated jeste da i na samom Gaming Challenge-u su igrali pretežno oko toga AD carry-a, igrali su oko Nikola Senpaja. Iako je Nikola Senpai otišao i dalje imaju dobro AD carry-a, Peter je došao da zauzme njegovu poziciju i način na koji oni igraju negde ostaje isti. Naravno, Peter sada ovde na njegovom jednom od omiljenih heroja, po onome što smo mogli da, što sam ja, to jest mogao da vidim i na njegovom League of Legends profilu, gde dosta igra baš tog Jhina i Caitlyn, što su trenutno jedni od najjačih AD carry-a. Velika partija, to je za Nikolu Senpaja, kao što smo rekli. Gledat će da se dokaže, da pokaže svima da je napravio pravu odluku time što je prešao Melting Point i napustio ekipu Overrated, da pokaže znači da nije napravio grešku, a Peter koji je došao na njegovu poziciju, opet naravno želi da pokaže da je on taj koji može da upotpuni to mesto i da odigra bolje od njega. E sad, Rumble na top lane, ovo je jako interesantan pik. Ono što sam pričao jeste Kolomarsa, oko tog Lee Sina. Mali inside note što se tiče Nikole Senpaja, nakon igranja te Caitlyn, koji jako važi za najjačeg AD carry-a prošle nedelje, a i samog igranja za njihovom kvalifikaciji za drugi turnir, nekako mu ne odgovara da igra Caitlyn. Iz prostog razloga, iako je on mnogo dobar Caitlyn, osjeća se malo useless, da nije dovoljno jak u tom mid game kada treba da bude najjači za svoj tim i zato se odlučuje većinom da igra tog Ezrava. Vidimo ICP-u, znamo da igra Rumble, međutim ne znamo koliko ga dobro igra, tako da je oko tog Rumble na top lane-u i vidjet ćemo neku zanimljivu, da kažemo, team fight oriented team od strane Melting Pointa, dok sa druge strane Gnar na topu jako dobro protiv Rumble-a, hekerim u džungli zajedno sa Orianom i Džinom neki full engage zajedno sa nami Tidal Bay. Tako je. Odličan team comp ovdje od ekipe Overrated. Imaju znači i taj shockwave od Ariane spreman, imaju spreman naravno i ulti od hekerima, onslaught of shadows, ukoliko je Gnar spreman čak tu da isprati sa njegovim ultijem, to će biti veoma opasan combo po ekipu Melting Point. Naravno, KS999 je jedan od igrača koji je takođe
postao dobar sa ekipom Overrateda i postali su veoma uigrani. KS je inače ušao u master na Vestu, što je veoma impresivno, što je jako dobar rank na tom serveru, s obzirom na to da je na Vestu možemo vidjeti dosta tih igrača koji igra na LCS-u i tim ostalim profesionalnim ligama gde stvarno veliki skill dolazi u pitanje. Ovdje sada deluje kao da neće biti nikakvog invade-a, odmah se igrači postavljaju na te lane-ove i Dačmena će spaziti ovaj vorčim izađe. Naravno, ono što si ti napomenuo jeste da se na Vesu nalaze svi profesionalni igrači iz svih profesionalnih liga. Ne pričamo više samo o evropskoj profesionalnoj ligi, već pričamo i o ruskoj profesionalnoj ligi, turskoj profesionalnoj ligi, Challenger Series, sva tri regiona. Tako da, generalno i sam količina igrača na Vesu je mnogo veća i samim tim da top igrači su mnogo bolji zato što se mnogo više ljudi bori da bi bili taj top tier. Ono što je bitno jeste jako veliki accomplishment ako je uspio, to jest uspeh ako je uspio da uđe KS 9999 u master, jer to znači da je jako, jako dobro jungler. Tako je, ovdje sad, što se tiče tog jungle matchupa, znači Lee Sin protiv Hekarima. Opet ja malo pričam o tom junglu, iako si ti zadužen za to, ali nema veze. Naravno, Lee Sin će gledati, jel tako, što više da invaduje, da proba možda u samom startu partije da nađe neki invade i da proba da uzme neki kill, a ovdje Milica naravno odmah već u samom startu jako agresivno njega. Vidimo da je otišao na Deathfire Touch, tako da će imati i dobar DPS tokom celog laning phase. Ono što je jako bitno jeste da Milica važi za jednog od najboljih igrača na našim prostorima. Ne samo zato što je dobar sa gaming knowledgeom, već i mehanički je najbolji igrač ako se na našem prostoru. I vidjet ćete njega da redko pravi greške. I pogotovo na heroju kao što je Kasiopeja koja zahtjeva veoma veliku mehaničku igru. Verujem da će to doneti timu Melting Point jako, jako dobar učinak u ovoj partiji. Također bih se složio sa tim i dodao da je Milica je jedan od najredovnijih igrača, znači redovan je u svakoj partiji, svaki put uspe odlično da odigra. Retko kad se i na njegovom profilu vidi da ima jako loš skor, ali vidimo sada Peter uvođen u lošoj poziciji ovdje, Karma baca odlično Mantra Q, previše damage-a prima Peter i morat će da se vrati nazad, Tasteless i dalje s tim auto atakovima udara Dutchmana. Dutchman prima previše damage-a, Exhaust sada i ogroman damage-a, Senpai u Tasteless će također morati da se povuče, uleće Senpai sa Arcane Shiftom i on se flashuje napolje. Sada Overrated preokreće situaciju i forsuje te samo raspelove. Odlična igra od strane time Overrated. Videli smo sinergiju da je Dutchman zapravo krenuo da udara creeper u sred fighter kako bi uzeli drugi level i uspeli da preokrenu situaciju. Vidimo ovdje Migija koji prešaruje i odličan stun baca ovdje. Vidimo da team Overrated se dobro drži. Također Peja, ne toliko poznat igrač. Igrao je dosta na tim turnirima pre u Novom Sadu, jedan dok je bio, ali posle tih turnira je se povukao nazad, nije igrao nešto mnogo. Sada ga vidimo da se vraća na tu takmičarsku scenu i nije se baš najbolje pokazao u prethodnoj partiji juče, tj. prošloj rundi. Nije baš najbolje odigrao sa tom popi. Trundle je dosta jači bio i vidjeli smo da je Clowny protiv njega odličnu partiju kružio, čak i uzeo First Blood. Ali mislim da će biti jako zanimljivo gledati Kolamaxa na tom Lee Sinu sada. Sa Elise nije također baš najbolje odigrao, imao je 0-0-0 u partiji koja je trajala 40 minuta, što nije bilo baš najbolje za njega. Ali sada igra drugog heroja Lee Sin i bit će pitanje šta će moći da uradi. Mada pretpostavljam da će konstantno gledati da banaju tu Nidali. Vidimo Kola dolazi baš na botlane, znamo da niko nema flash. To je Dutchman ima i dalje, ali First Blood jako lepo pogleda Q. Dutchman nije ni flash u vode jer je znao da bi sve bedno bio mrtav. Mada mogu bi da povuče malo Lian nas. Znamo i vidjeli smo svi meme da je another day, ali Kolamax ovog puta nije 0-0, već je 1-0 i to u četvrtom minutu sa odličnim first bloodom. Vidjeli smo da su se Kolamax i Melting Point odlučili da počnu sa Vukova sa Lee Sinom da bi ostavio taj blue buff Aljoši na početku. Vidimo ovdje Pitara koji umire. Ja ne znam ni šta se desilo ovdje i zašto bi on prišao do mlinu, međutim KS pokušava da panišuje taj top lane zato što zna da je Kolamax na bot lane-u, zna da nije uzao taj blue buff ukoliko ga je pogledao, međutim videli su ga na Vardu i sad je pitanje kako će odreagovati tim Melting Point. Ok, ovdje sada KS uzet će blue, ali dva killa, jako važna za ekipu Melting Pointa. Peja sada na top lane-u i dalje u levelu za ostatka, vidimo da i u minionima baš dosta zaostaje, ali opet dva killa, jako važna. I mi upravo dok smo pričali o Vuku, Vuk na vrata ili tačnije na bot lane, dolazi Kola i uspeva da osigura ta dva prva killa. Ovo će dosta značiti također i Nikuli Senpaju, s obzirom da igra Ezreala. Vidimo KS dolazi na bot lane, flash je odmah Peja, taj devastating charge od Hekarima, tako da će biti u redu. Odmah je tu iza leđa i
Kolamax, tako da ćemo možda vidjeti neki fight 2 na 2, ali svi su povlače nazad. Tako da vidimo jako čudnu odluku od Kolamaxa da uzme odmah taj upgrade-ovan. Kako se zove item, ja se izvinjam, za item, za jungle item koji daje 25 damage, 10%, 10% CDR-a, jako čudan buy. Kupio i pink ward, pored toga to znači da je verovatno imao da kupi Tiamat. Ukoliko odlučujete da kupite taj buy, generalno mnogo bolje otići na taj Tiamat na početku, zbog cleara, zbog damage-a, pogotovo ako ste ahead, ukoliko ne želite da idete, mogli ste da odete ili na, ili da na upgrade-ovan trinket plus, bože, ja se izvinjam, upgrade-ovan jungle item plus jedan long sword, ili čak tri long sword-e, jako čudna odluka ovdje od strane Kolamaxa. Međutim, moguće da nije sigurno. Uf, odličan play od Migija, flashuje se i baca ulti, ali Kola dolazi sa strane, vidimo da flashuje se i pogađa jako lep Sonic Wave, ovo će biti kill, još jedan za njega. I trenutno ima 100% kill participacije, Kola, svaka čast. Nije više da je another day, Kolamax ovdje dominira sa 2-0-1 u 6. minutu, to je 7. ovdje, kada se kreće da gankuje i... Kada se na botlanu, ali deadly flourish od Gina, neće pojiti Peter, ne baš najbolja pozicija. Senpai uliči jako agresivno sada sa tim Arcane Shiftom, ali neće biti killovan i na botlanu. Naravno, opet, na top lane-u odlična igra od Migija, taj flash, ulti, osiguran kill, tako da Pea opet u velikom problemu na ovom top lane-u. Pitanje je sada šta će Kolamax raditi sa tim lidom, ima 3 kill, dručio se Dino Mobility Boot, međutim ovdje kad se kreće na mid. Milica odmah mora da flashuje to i vraća se nazad, ali dobar flash ovdje puta, ovog puta će izvući ga iz loše situacije. Bacio je i ghost za svaki slučaj, tako da će biti u redu. Odlična igra od strane KS-a, već lagano bođe napraviti taj odličan brush, Tezas kreće na Bitara. Uf, Tezas trenutno sa odličnom igrom ovdje na Karmi, svaki put uspjeva da probije to double i da rutuje Bitara, tako da Bitar previše damage-a prima. Jako dobro je to što odmah posle tog ruta baca Tezas to Mantra Q, uvijek ima spremno. I znamo da je taj ulti, tj. Kame, ako možemo tako da ga nazovemo, ima ogroman cooldown u samom startu partije. Vidimo koliko damage-a je primio, sada Kolamax kreće na Boška ovdje i dalje ima spreman taj ulti, ali pitanje odlično sada ono kap, Milica će gledati da završi ovo, prebacuje me na botlane, gdje se Pai uzima kill, nastavljaju dalje, pitanje uspio nekako da preživi, ali Tasteless sa Mantra Q opet uzima kill i dalje nastavlja se akcija. Ovo je sve ukupno bilo 3 killa za 2, to je za jedan samo ovdje za ekipu Melting Pointa koji trenutno deluju veoma dobro. Kolamax i Milica su uspjeli da dobiju 2 na 2 ovdje, da forsuju summoner od Boška i da pritom ubiju KS-a i da nanesu odličan damage na Kuli. Ovdje vidimo dobru, dobru igru i Kolamax sa tim Mobility Bootsom pravi nevjerovatan pressure. Iako je uspjela ovdje KS da forsuje pre toga summonera od Milice i dalje ima ulti da je spreman i odličan kick od Kolamaxa. Čak pada ovdje prva kula, wow. Nevjerovatan prvi, vidimo u 8. minutu 3500 gorda prenosi za Melting Point. Nevjerovatna igra. Odlična igra i sada trenutno vodstvo za Melting Point na svim pozicijama osim na tom top lane, da tako vidimo da se Pea i dalje malo muči, ali mislim da će biti u redu s obzirom to koliko njegova ekipa trenutno drži vodstvo. Prva kula na mid lane upala i daje još, još veću prednost u golima za ekipu Melting Point, jel tako? Odličan gank baš na tom mid lane-u i također jako dobar Dragon's Rage ovdje od Lissina. Uspjeva da no-capuje Orianu, forstuje Hecarima da se povuče nazad i znamo da KS ovdje, znači vidimo, uzeo je taj ghost, tako da nema flash. I na bot lane-u opet pohvala za Tasteless-a, jako dobra partija. I ovo uopšte ne izgleda kao Melting Point od prethodne rune, znači veoma dobro izgledaju i vidi se da znaju šta rade. KS sada polako prilazi na bot lane. Vidimo da taj uigrani bot lane Tasteless i Nikola Senpai, oni već duže vreme igraju zajedno i vežbaju. Jako možda markica čurna odluka ovdje za Tesla, sad ide na Mobility Boots, međutim, Hecarim spravan na gangu. Dobar bait sada ovdje od Petera, promašit će Tidal Wave. Bacu kill za ovdje. Sve jedno, nastavlja se dalje, odličan sada ulti od KS99, on će uzeti prvi kill na Tesla-su. Kolamax je bacio Q na Navig, Navig primila previši damage, ali odličan TP od Peje. I vidimo da Peter sada nema gdje da pobegne, otvora Curtain Call, ali svi će izblokirati to. Double kill za Nikolu Senpaja. Odlična uigrana igra, ovdje vidimo automatski TP od strane ICP koji je sačuvao TP za razliku od Mikija koji ga je bacio i nije mogao da ispraviti, iako je ICP-a slabi na top lane-u i gubi taj bot lane, zahvaljujući tom TP-u koji je sačuvao kroz mapu braća i odličan play i odličan TP. I vidjeli smo Koru ponovo na tom Lissinu sa odličnim Q-em na nami i kikovanjem Hecarima pozadi. Uspjela da osigura svom timu nevjerovatnu prednost od 5100 golda u 10. minuti.
kola sa mobility bootsom trenutno se nalazi svuda po mapi i ovo je totalno drugi Kolomax od onog kog smo gledali juče i totalno drugi melting point, kao što sam rekao. Neverovatna partija za sada od njih. Veliko je samo pitanje sada da li će dobro nastaviti da drže ovo vodstvo koje su stvorili, ali ukoliko pametno odigraju, verujem da hoće, ovo će biti mountain break za njih sada i malo po malo pretpostavljam da će gledati da nastave da pušuju sada. Evo već vidimo, Tasteless se prebacuje na top lane, pretpostavljam da će Senpaija poslati gore, tako da će gledati nekako da shutdownaju Migija. Migi naravno to već čita i odlazi na donju stranu mape, tako da će znati šta se dešava, ali vidimo da pali ovde KS Ghost i Milica, to jest on pali, ali Milica previše damage-a prima i on će pasti. Na kraju mala greška od njega. Ovo se ne dešava često. Tako je, baš o tome i razmišljam. Ovo se ne dešava često. Ne vidimo Milicu da overi sendo je tako na mid lane-u. I bez summonera je ostalo, nije imao taj flash, bacio je Ghost, ali jednostavno nije mogao da preživi. Odličan E od KS-a u shockwave od Boška, tako da ovo je bio odličan play iz veoma zaslužen kill za ekipu Overrated. Uf, Dutchman možda sad malo uvećen u lošoj poziciji, Senpai je tu sa strane. Senpai ima završenu taj mana mute, tako da bilo je već dosta damage-a, dobio je Exhaust odmah, Pitar jednostavno previše damage-a prima, moći će da nastave i dalje. Dobar ulti. Sada W, da vidimo ulti, promašuje true shot baraža, ali i dalje nastavljaju, vidimo kola dolazi, odličan kick, sada neće imati nigde da pomine, dobar i bubble, da li će preživeti nekako. Senpai dobija shield od Karme, ali na kraju TSS spada, auto tako od Migija će ga završiti, kola se okreće na Migija, Migi uskoro dobija tog mega grana, da vidimo da li će moći nešto da uradi, pridružava im se i ICP-a koji pogleda sada prvi harpoon i drugi takođe baca i taj ulti equalizer će forsovati flash od Migija, tako da sve u svemu jako dobri playeri od melting point ovde, jako su izgubili TSS-a, veoma dobro izgledaju. KS na bot lane-u se nalazi, on je na skroz obrnoj strani mape, došao da očisti taj wave, nije pročitao igru Melting Pointa koji su spremali da uzmu top kuru. On je završio svoj jungle career na bot side-u što je jako loše. I ovde možemo da vidimo čak da padne treća kura već u 13. minutu za ekipu Melting Point koji pokazuje zašto su važili i važi dalje za jednog od favorita ovde turnira, to jeste Ligija. Melting Point naučio na svojim greškama i vidi se da su dosta vežbali, znaju trenutno šta rade. Otvara sada curtain call, Jin, vidimo da je Senpai primio previše damage-a. Četvrti shot će ga završiti i shutdown Goldy ovog puta idu ka Peteru. Vidimo opet, iako igraju bolje, neke neočekivane greške i od midlanera Milice Todorić i od Nikola Senpaja koji važu že na našim prostorima za igrače koji redko umiru i redko prave greške. Obojica prave dve veoma velike greške u 13. minutu i ovdje sada možemo i da vidimo prvu kuru za ekipu Overrated. KS je konačno na pravom mestu na top lane-u, međutim kasni ponovo wave je uništen i sada čeka narednih 15 sekundi da dođe sljedeći wave. Za to vreme će Nikola Senpai stići da dođe od tog top lane-a i ICP će uspjeti da ispušuje taj bot lane. Tako da ovdje verujem da će tim Overrated morati da se backuje i da će Migi već morati da krene na trči ka top lane-u. Ka bot lane-u, izvinjavam se. Hekrim je ovdje polako krenuo na taj Trinity Force, iako njegova ekipa ne igra trenutno baš najbolje, on ima 2-2 i upgrade-ove taj jungle item na Skrimisher Sabre, tako da će imati taj crveni smite spreman svaki put. Tako da u 1-1 situacijama bi bio dosta jak i mislim da će zbog toga pretpostavljam, to je ići na te neke split puševe možda. Migi nema sada TP spreman, tako da ćemo pretpostavljam sad vidjeti KS opet da se pridružuje ekipi Overrated da probaju da forsuju neki fight, ali Hekarim trenutno nije još toliko tanky koliko treba da bude, tako da i dalje ima Melting Point, taj onako prozor mogućnosti, kako bi rekli, može da proba da burstuje to Hekarima kola. Neverovatnu partiju trenutno pruža svojim mobility bootsom, završio i taj Warriors upgrade, tako da će imati ogroman damage i dalje. Znamo da je base damage od Lee Sinovog kika veliki, tako da će gledati sada da probaju da nađe neki kill. Problem kod Kolomaxa i kod njegovog junglovanja jeste što mu je markice mali champion pool. Van Lee Sina, Elise i naravno Nidali, njegov champion pool nije toliko dobar, tako da možemo da vidimo uvek kada igra Lee Sina da dominira i odličan kick na Dutchmana. Uff, ali promašuje Sonic Wave, sve jedno Senpai dobija exhaust, ali završava kill na Dutchmanu i na kraju uspevaju da uzmu i kulu i kill na supportu protivničke ekipe. Kao što si rekao, kola ne baš toliko veliki champion pool. Naravno, verujem da su očekivali baš zbog toga igrači Melting Pointa da će Nidalee dobiti ban ovde. I to im dosta znači, svaki put forsuje kola taj ban, tako da je to jako dobro za njih. Jednostavno mislim da Milicu kao midlanera ne mogu da banaju i ima ogroman champ pool, tako da svejedno Nidalee će pretpostavljam u 90% partija biti banovana baš protiv ekipe Melting Point. Naravno, to je u partijama kada je Melting Point first pick u
Uf, ovdje se sada dobija Petri Fine Gaze, prima previše damage-a. Milica ima flash, tako da ne želi niko da ga juri, mada su možda čak mogli da ispustuju flash ovdje, ali nisu htjeli da rizikuju svejedno u loši poziciji. Malo sad ovdje igrači ekipe overrated, ali Lee Sin dolazi, tu je i Peja sa strane. Peja ima equalizer spreman i dalje, tako da će Migni sada biti uvećen u malo lošoj poziciji. Peja ga završava samo sa Flame Spitterom, na kraju dolazi Tasas i Senpai, pridružuju se ovoj žurci na bot lane-u i gledat će sada Melting Point da kuraju drugu kulu na bot lane-u. Vidimo skroz drugog Olamarsa, znamo zašto je poznati sa tim Lee Sinom, dominirao i protiv profesionalnih igrača u solo queue, pokazuje zašto je njegov Lee Sin jedan od najboljih Lee Sinova na našim prostorima. Međutim, ponovo, šta posle? Šta ukoliko se desi da je Nidali pikovan, a Lee Sin banovan? Šta bi Koramaks mogao da igra? Videli smo da mu je Liz ipak nije najbolje odgovarao, međutim to je nešto za buduće kola. Ono što je jako bitno jeste da u ovom gameu vode 8000 gordi, 4 kule zajedno sa tim zmajem. Jedini objekti koji nisu uzeli trenutno na mapi jeste Kjera Lee i zmaj koji se spawnuje, mada vidimo ovdje KS koji skače. Odlično, KS sada sa devastating chargeom vraća Milicu i shock wave, veoma dobar od Boška, sada otvara se taj curtain call, ali Kola je tu da blokuje. Peter se uplašio malo toga, se vraća nazad, true shot Braz će ga spustiti jako nisko. Sonic wave pogađa na KS, ali on se vraća također nazad, sve jedno Kola i dalje jako agresivno, vidimo da pogađa Sonic wave, dobar sada, dobro W od Gina, vraća se nazad također, Hekarin prima odmah exhaust i previše damage će primiti ovdje Sonic Wave poguđen, još jedan kill za Kolamaksa koji je trenutno unstoppable. Flashuje se Boško ovdje, flashuje se i Senpai, mora da se izvuče, ali je Migi tu sa strane, lepo double wave, lep flash od Kolamaksa koji izbjegava Deadly Flourish od Gina i na kraju se završava akcija. Ovo je sve ukupno bilo, čini mi se, 2-3 kilo, to jest ovdje izgleda sve ukupno. Niko nije siguran šta se ovdje desilo, nepotrebni fajtovi u strane Melting Pointa, ova Reddit sa odličnim engage-om. Milica je odmah pao pre nego što uspio da odradi bilo kakav damage. Odlična igra s tima overrated. Boško i KS pokazuju tu igranost. Vidimo, oni već duže vreme igraju zajedno. I odličan ovdje Shockwave koji je uhvatio i Karmu i Kasiopeju. Tako da lagano su se uspjeli tako da se vrate. Međutim, i dalje lead prevelik. Pričamo o prednosti od 7000 gorda u 17. tj. 18. minutu, naravno nije to nedostižno, ali jako, jako dobra igra van ovih par igraša koje su odradili od strane tima Melting Point. Iskreno, mislim da je jako važno to što ICP je završio sada taj Leandro Storm, tako da će imati dosta damage-a baš protiv ovih hekarima, kasnije kada nastakuje dosta HP-a. I dalje, naravno, KS nije završio Trinity Force, evo upravo se sada recalluje, tako da mislim da će to biti taj item sada iza njega, ali kao što sam rekao, ICP-a ima taj Leandro Stormen, tako da može da spušta mete koji imaju dosta HP-a jako brzo. Još jedan zmaj će ovo biti za ekipu Melting Pointa, trenutno oni imaju već jednog Mountain Drake-a, tako da malo po malo gledaju što više da uzimaju te objektive i što brže da završavaju ovaj game. Naravno, imaju Lee Sina koji nije baš toliko dobar u late game-u, tako da ćemo vidjeti kako će se odlučiti da nastavi ovu igru Melting Point. Lee Sin nije toliko dobro u late game-u, međutim opet imaju Kasiopeju, Jezrala i Rambla, tri odlična heroja u late game-u. Vidimo ovdje Krsa koji pokušava da se zaleti, međutim odlučuje se samo povuče. Lee Sin nije dobar, ali u suštini protiv ovakvog tima gdje i Dutchman na Nami, i Peter na Džinu, i Boško na Orijani, pa sami Hekarim i Migi su heroji koji on može da šutne i da izoluje u teamfightu. Naravno, vidimo Kolamaksa koji se odlučio da ide full tank build nakon tog jungle itema, što je jako dobra odluka iz prostog razloga što će biti uvijek u mogućnosti da šutne jedan target u svoj team koji će biti full damage. Tako da vidimo ovdje, možda su ih malo outrotirali, je ti ekipa overrated pokušava da uzme mid kuru, mada vidimo TP ovdje od strane ICP iza njih i potrebaj. Peja dolazi sa odličnim equalizerom, kreće odmah na Petera koji nema flash i zbog toga će biti u jako lošoj poziciji, ali ograđa se nekako na kraju, dolazi i sada KS koji pada, nije nešto mnogo da uspio da uradi, Migi sa dobrim ultijem će završiti konačno Peju, ali previše damage je Peja već izdilo. Vidimo curtain call, za malo završava Milica, uspjeva da blokuje ovo i da spasi Tejca sa posljednji curtain call, neće nešto uraditi, 2 za 1 na kraju za Melting Point. 3 za 1, izvinjam se što te prekidam. 3 za 1, odličan engage od ICP, vidimo bolju igru, iako je umro 1 na 1 na top lane-u, ICP pokazuje zašto je član ovog tima i vidimo pokušaj Barona, Kasiopeja i Jezera koji su prefinalni, vidimo da melituju ovog Barona kako se spawnuo i mislim da će ovo biti Janko Tesla, međutim, Peter ovdje sa strane rizikuje da umre
i Kolomar Sekure Barona sa 5.09 skorom i skoro 75% kill participation. Neverovatna igra od strane Kolamaksa. Kolamaks pokazuje stvarno da je ono juče u stvari bila samo jedna od loših partija. Ali je tako, dešava se i najboljima šta se radi i ovog puta totalno druga partija od njih. Uspevaju da uzmu tog Barona s obzirom na to da imaju tog Mountain Drake-a i jako lepo odigran teamfight takođe i od njih. Pea sa nevjerovatno dobrim tim TP-om, TP-om uleće, uspeva da spusti Petera veoma nisko i Peter bez flasha ne može nigde da pobegne, ništa nije mogao da uradi i zbog toga sada 0-7, Dutchman. Jednostavno, ovaj Peter Adi Carry je prevelik, prevelik zaostatak u minionima. Senpai je trenutno skoro 41 minion trenutno ispred njega, da budem tačan. I zbog toga već ovde Melting Point prelazi u sve veću gold razliku, vidimo 10.000 skoro. 10.000 gold prednosti, dva zmaja, Baron, četiri kule, velike, velike prednosti. I tek treba da naprave sve veću i veću prednost, zato što imaju tog Barona. Pogotovo Baron 20. minutu, ti minioni postaju jači i mnogo teško možete da wave clearujete te minione. Naravno, treba napomenuti i cannon miniona koji kada je empowerovan na strane Barona udara van kule. Tako da van range kule on će može non stop da damage-uje i vidimo lagano da pade još jedna kula koji team overrate neće ni pokušati da kontestuje. I Nami koji sam tek sad primetio, Dutchman 0-7. U 22. minutu kompletno uništen od strane tima Melting Point. Ispostavlja se ipak da je Senpai Nikola napravio dobru odluku kada je prešao na Melting Point. Vidjet ćemo i dalje da li će moći da privedu ovaj game kraju. Trenutno prelaze već u 11.000 gold i prednosti igrači ekipe Melting Point. Svejedno uspevaju da sruše još jednu kulu svojim Baron buffom i stvore ogromnu, ogromnu razliku za njih. Na botlane-u je Pea takođe ispušao wave, tako da će verujem biti zadovoljan ovde Melting Point što je uspeo da uradi s ovim Baron buff. Definitivno, ovde vidimo Kasiopeja koja se nije odlučila da ide na tier ovaj game. Tako da imaće možda, vidimo neverovatno damage od Ezrava. Samo 2 Q je Petera poslala na manje od 35% healerta. Tako da ovde verujem da će ekipa Melting Pointa pokušati da ide taktikom 1-3-1 gde će Kasiopeja ići na top lane, uzimati tu topside jungle, pushovati i pokušati da prešaru, dok će Lee Sin Karma i Ezreal sa 3 heroja koji imaju mobility i escape prešurati mid dok ICP-a pušuje bot lane i čekaju ti greško. Vidimo nevjerojatan damage na kuli od strane Ezreala koji već ima 2.5 item u 22. minuti i radi nevjerojatan damage. Ovo je bio interesantan sada trušao odbraž od Ezreala. Znači Senpai je bacio ovaj trušao odbraž samo da bi spustio Petera dovoljno nisko da bi oni mogli da nastave da pušuju tu kulu. Dobra taktika da ne igra protiv Nami, naravno, tj. Da ne igra protiv suporta koji ima taj sustain, ovo bi bila totalno druga priča, ali healov ga od Mandačman tako da neće moći Melting Pointa da završi tu kulu. Moram također da napomenem da je Senpai veoma interesantno igrač koji je čak od sezone 2 bio veoma visoko na tim ladderima, čak ne u Westu je uspeo da dođe do Diamonda, što je veoma interesantno, retko koji igrač sa naših prostora je u sezoni 2 bio toliko visoko, čak ni ja ni ti koji smo u to neko vreme igrali, baš dosta nismo mogli da dođemo, ti si, ja sam bio platina, da, ti si sezone 3, tako da, interesantno, zvao se takođe Mystic Shot, što tako, je naravno prva magija od Ezreala, i samim tim vidim ovde koliko dobro poznaje tog heroja Nikola Senpai. Naravno, Nikola Senpai važi za najbolji gade kjera već duže vreme, njegov problem jeste to što nije bio u mogućnosti da igra igricu i da se malo više posveti njoj zbog nekih obaveza i problema, međutim vidimo sada kada može da se posveti i kada malo više igra i kada, da kažemo, je više u ovoj priči, vidimo da zaista dominira ne samo na našem regionu, već je on bio u top 50 challengera igrača na EU Westu, što je jedan od velikih prestiža i jako velikih dostignuća sa nevjerojatnih 800 poena u challengeru. Tako da ovde se Curator zmaja i naravno Mystic Shot, prva magija Ezreala, vidimo na tom Ezreala zaista zna granice koliko agresivno može da igra. Tako je, dosta igrača tu sa Ezrealom ponekad ode na taj Iceborn Gauntlet, ali vidimo koliko veća razlika kada se uzme taj Trinity Force damage, jednostavno mnogo značajniji i ovog puta Senpai dealuje jednostavno previše i overrated ne može baš dobro za sada da se nosi sa TV-a. Bukvalno dva Q od Ezreala mogu da spuste Petera dovoljno nisko da bi oni uzeli kill. I dalje Melting Point gleda da završi što je pre moguće ovaj game.
Imaju da. Sad i tog Infernal Drake-a što je veoma dobro. Imaju mnogo veliki prašar i mnogo veliki lead. U bilo kom momentu oni mogu da dajvaju Kolemax sa tri itema već i uskoro, izvinjam se, dva i po itema, zajedno sa Boots, skoro tri itema. Može da dajvuje, ima dovoljno armora da tankuje tu kulu, tako da možemo lagano da vidimo i pad prvog inhibitora. Tima overrated. Da, podelili su se sada Melting Point igrači na 1-3-1 taktiku, poslali su Peju na bot Kolea na top lane-u, tako da gledaju da razdvoje overrated i da probaju da sruše konačno neko od ovih posljednjih kula koje su ostale. Za sada im ne uspeva baš u tome s obzirom na to koliko je dobro overrated odgovorio na to, tako da gledat će i dalje da Melting Point će gledati da overrated napravi neku grešku i samo polako igraju strpljivo. Vidimo da otvara sada Jin Curtain Call, dolazi i Tidal Wave od nami KS, otišao na backline sam, ali nije uspeo da knockbackuje Senpai-a i sada već kreće da prima neki damage, moraće se vratiti nazad. Kikuje sada Lee Sin nami i ne baš dobar equalizer od Peje. Peja baca zonju i mora da se flashuje preko zida, previše damage-a prima. Na kraju sve u svemu dosta ultija potrošeno od ekipe Melting Point. Da, ovdje nije mnogo ni summonera bačeno, flash od Peje i Ghost od Milice. Ovo ide u korist sigurno tima Melting Point, zato što oni pušu i čekaju respawn tog barona koji se spavnuje za 45 sekundi. Ukoliko nam budu uzeli kuru do tada, vidjet ćemo da će probati, međutim KS kreće na Rumble. KS dolazi na Payer, zna da nema flash, odlično shockwave i kreće odmah KS 999 sa onslaughtom Shadows. Senpai u lošoj poziciji, Migi mora da se povuče, Senpai neverovatna igra, ali dobija exhaust i pada na kraju double bubble. Sada od Dutchmana dolazi Milica, ali prekasno sada iskorišćava overrated to što su Melting Point probali da ih pušaju 3-1. Neverovatna shockwave od Boška i posle toga Q double na Nikolu Senpaja koji je pokazao nevrovatnu mehaniku, međutim Boško je uspio da ga ubije i vidjeli smo ovo je jedini način kako Team Overrated može da ostane u ovom gameu, međutim na kraju sa svim tim trudom samo 3-2 i dalje su prešarovani, i dalje gube jungle farm, i dalje gube te buffove, i dalje su prešarovani i posle respawnova možemo da očekujemo da će Team Melting Point da uzme tog barona ili da napravi fight oko barona. Jer 12.800 gorena nije uopšte mala prednost, pričamo već o skoro item razlici na svakom igraču. Naravno, Milica 16. level ovdje sa 303 creepova u 27. minutu, nevjerovatan faran, čak sa dve smrti, tako da ovdje i dalje overrated mora da pravi nevjerovatne preve kako bi uspeli da se vrati u ovaj game. Da, to su te neke sitne stvari koje dosta gledalca baš ne vidi, onda upravo čemu smo ja i ti pričali, znači jeste da je naravno Milica odličan igrač, ali dosta resursa uzima i dosta creepova ide baš ka njemu. Tako da baš iz tog razloga on može uvijek da uzme te iteme i da bude jedan item ispred konstantno protivničkog midlanera. Tako da je to veoma važno i baš zbog toga on svaki put uspeva da pokaže odlične rezultate. Mislim da je to jako važna informacija koja treba da se zna. Ali naravno ne možemo da zanemarimo to koliko dobro se pozicionira. Opet sad ovdje jeste napravio te neke sitne greške, vidjet ćemo šta će se desiti. Kola ne želi da prepusti ove red buff ekipi overrated. Ne žele da ulete, Pejač, čudan malo equalizer, bit će potrošen sada i vraća se ostatak ekipe Melting Point ka ovom baronu, da li će ga uskoro startovati. Dutchman u malo lošoj poziciji, prima previše damage od Senpai-a, sada vraća se nazad, otvara Curtain Call i odličan ulti sada od KS-a, odvojio Senpai-a koji prima te shotove i na kraju bitrka završtava sa posljednim shotom od Curtain Call-a. Shockwave jako loš, ali svejedno može ovdje overrated da nastavi ukoliko želi, svejedno vraćaju se nazad. Biće zadovoljni s ovim killom, ubili su Senpai-a i odjednom Melting Point ne baš najbolje pozicioniranje. Peter je pogodio Senpai-a sa double, prediktovao je njegovo E i u mnogo lošoj poziciji bio Nikola Senpai. Kolemax je mogao da proba da primi taj četvrti Curtain Call od strane Jina, međutim postavio se malo loše i uspeli su da ubiju tog Senpai-a u team fightu i sada možemo da vidimo čak možda će tim overrated uspjeti da uzme prvu kulu na midu. Overrated se rotira polako na tu prvu kulu na mid lane-u, da li će uspjeti u tome sada? Odličan petify gaze od Milice koji uspjeva dobro da kajtuje, kreću i dalje, previše su tanki front line igrači ekipe overrated, Migi će morati da se povuče nazad i bit će u redu svi izgleda, ali Dutchman ostaje bez mane, tako da ne žele nikako da reengageuju. Kolem nema mnogo HP-a, tako da čisto sumnjam da će Melting Point ovdje moći da krene na barona. Kolemax je ovdje bacio flash, gledao je non stop kako bi mogao da uzme da war jumpuje i ult flashuje, ta je mehanika jako bitna na Lee Sinu, iz prostog razloga da ukoliko krenete da ulučujete taj target neće moći s flashima da ovdje Melting Point startuje tog barona, imaju dobar vision i znaju da će biti uncontested baron i nakon ovog barona gledaju da završi game
sa već prednosti od 14.000 golova. Veoma pametna odluka, ipak su se ovdje odlučili da krenu na Barona i uspjeli su da ga završe, s obzirom da imaju tog jednog Mountain Drake-a. Sledeći iz Maj koji će se sponovati je, ako možemo da prebacimo da vidimo, koji dolazi upravo za nekih 15 sekundi. Pretpostavljam da će, ne, nećemo ipak vidjeti. Sigurno nije Ocean. Ne, nije, pošto su ova tri, je ovo Ocean ili nije Ocean? Ocean, Mountain i Eternalia. Znači neće ovaj Wind. Cloud Drake, Cloud dolazi Drake. Mountain. Aha, da. Mountain dolazi, tako da u suštini... Veoma dobro, veoma dobro. Jako je bitno da znate da u igri mogu samo tri različite vrste zmajeva da se spawnuju, tako da će ovo biti uncontested zmaj za ekipu Melting Pointa. Kada neko pogleda i vidi 20 prema 14, rekao bi da nije velika razlika, međutim, dva barona, sve te silne kule, svi ti kripovi, nevjerojatna prednost od skoro 15.000 golda za Melting Point, što je u ovoj igri jako veliko, pogotovo pošto je to negdje prednost od oko 4.000 golda na svakom igraču, sem na supportu, tako da item i po više, očekujemo ovdje ubrzo završetak gamea od tima Melting Point, jer da bi ova rate dobio mora da napravi nevjerovatan fight, nevjerovatno moraju da odigraju, jer ponovo napominjem, mnogo su behind. 358 kripova trenutno ovdje za Milicu. On ne želi da promaši nijednu kripa i trenutno igra odličnu partiju. Vidimo da je odlično odigrao također i Boško i to je jednostavno sada najveća nada ovdje za igrača overrateda. Znači treba im neki dobar kombo zajedno sa KS-om da uleti sa Onslaught-om Shadowsom i Boško naravno da pogodi neki odličan shockwave. Ukoliko se to ne desi, čisto sumnjam da će moći overrateda da se vrati nazad u partiju. Vidimo koliko onako baš očinički pokušavaju da se odbrane ovdje i malo po malo im odlaze te kule. Kreće sada Tidal Wave, otvorio je Jin Tai Curtain Call, KS je sam zato u backline-u, čisto sumnjam da će moći nekako da preživi, vidimo da previše damage da prima, ali evo ga Shockwave o kojem sam pričao, Bubble također dolazi, Milica je tu sada da pokupi te killove, vidimo da pada KS, Milica i dalje nastavlja odlično pozicioniranje od ekipe Melting Point, svi nestaju sada i Peter mora da se povuče nazad, flashuju se i Milica i Pea i završavaju Petera, Dutchman je sam sada ovdje i ovo izgleda da je došao kraj ekipi Overrated, Senpai ubija svog bivšeg supporta i kaže: žao mi je druže, vidimo se, ja sam prešao u bolju ekipu. Završavaju partiju ovdje polako Melting Point i gledaju da pokažu ko je u stvari jači. Odličan team fight, ono što smo pričali, prepoznali su kako trebaju da igraju ovaj game. 1-3-1, uvek flank od strane Rumble, od strane Cassiopeia. Malo više ćemo o tome pričati u analizi koja će doći za par trenutaka. Ono što je jako bitno jeste da je Melting Point dokazao svoju bolju igru, da su dokazali zašto je Nikola Senpai zapravo prešao da igra sa njima. Tako je, odlična partija i mi ćemo se vratiti sa vama na analizi.
Evo nas nazad kraj još jednog vrlo uzbudljivog gejma. Nažalost, ja moram da kažem da je svaki uzbudljiv, ali nije da bi to samo rekla, nego svaki gejm je vrlo uzbudljiv, jeste? Jeste, i tekako, zaista uzbudljiv gejm. Pokazali su zašto je moj favorit Melting Point zapravo izdominirao ovaj gejm. I zašto je Nikola Senpai rekao svojom saigraču, bišem, čućemo se. Čućemo se, definitivno. Ja bih da se osvrnem na igru igrača Kolomog sezoni, koji ne znaju, to je jedan od naših najiskusnijih igrača u trećoj sezoni. On je praktično dominirao našom scenom i bio ubedljivo najbolji. Ne možemo da kažemo da nije i dalje jedan od najboljih, nego jednostavno konkurencija je došla vremenom i ima prosto dosta, dosta dobrih igrača. Tako je, definitivno slažem se sa tobom, međutim, naravno, u toj sezoni 3 Kolomar se bio poznat kao Nidali igrač na midlinu, zaista je dominirao i protiv profesionalnih igrača i svi su znali za njega, jednostavno, dajte tom čoveku Nidali u ruki i sam će dobiti partiju, tako da, međutim, vremenom kako je igrica napredovala, ne možete da igrate samo jedno heroja, što i on sam zna. Jeste. Također, hteo bih da dodam, izvinim što se prekidam. Naravno, izvali. Veoma je važno to što, da se napomene što je Kola promenio dosta rolova. Znači, igrao je prvo mid lane, posle se prebacio na AD carry poziciju, čak i neko vreme igrao i top lane dok si bio sa tobom kad ste predstavili Srbiju na ESF-u i onda se prebacio sada u džunglu. Tako da, dosta rolova je promenio, igrao je sve osim suporta i mislim da to može dosta, naravno, i da utiče, opet promenio je, onako nije mogu onako takmičarski baš da igra i da vežba konstantno jednu ulogu kao što je u većini. Upravo si, apsolutno ono što jeste bitno. Za jungle vam znači dosta ako igrate svaku poziciju. Naravno, ja sam kroz svoju neku karijeru igrao sve. Međutim, da bi masterovali neku poziciju, morate da, to jeste usavršili, morate da se bazirate i da trenirate tu poziciju što više. Tako da Kolomar sa vremena na vreme se prebaci na jednu poziciju, pa na drugu, pa na treću i jednostavno nikada neće moći da dođe do toga da usavrši jednu poziciju. Naravno, o tome što smo i pričali, pa i sam Champion Pool dolazi od toga od usavršavanja što više heroja. On jeste usavršio, Nidalee jeste usavršio Lee Sina, međutim videli smo Elise koja je jako slaba bila i ostale junglere koje pretežno, ja mislim, čak i ne igra. Recimo, prošlog kola očekivali smo da će Kolomax da izdominira. Međutim, nije se baš pronašao u prošlom kolu, u samoj igri. Međutim, danas, bum, ja bih rekla da je Kolomax danas bio MVP ovog gejma, definitivno. Definitivno mi se složio sa tom, vidimo, probuđenog Kolomaxa koji grabi i neverovatne plejeve pravi. Naravno, Lee Sin mu je mnogo bolji hero i to svi znamo. Prošlo kolo se odlučio za tu Elise, koja može da bude jako dobro, međutim nije našo mesto gde može da gankuje. Naravno, ono što je jako bitno jeste za junglera, da i lane-ovi sami dobijaju da bi vi mogli da dobijate, ali sam game je jako loše krenuo za njih, tako što je ICP je umro dva puta na toj popi, Trunner je bio jednostavno prejak i u svakom momentu je ubio 1-2. Naravno, znamo da Kolomax jako dosta voli da gankuje taj top lane i bot lane, mislim da ne gankuje toliko mid lane, iako bi trebao, naravno, Milicim je jedan od najboljih igrača u timu, definitivno. Tako da lagano kroz kola verujem da će se usavršiti i navežbati tu džunglu kako bi promenio svoj ganking potential više na mid. Tako je, definitivno bi se složio i pohvalio bi takođe i ICP-u, koji opet nije imao baš savršenu partiju, ali dosta bolje odigrano nego u prethodnom kolu. Tako je, znači, sa Poppy je onako, kada je bio u tom velikom zaostatku, nije nešto mnogo mogao da uradi posle toga, ali kada je uspeo da dođe do nekih sada ovde TP-ova, videli smo da je bio dosta koristan za svoju ekipu. Naravno, na laning fazu nije baš najbolje prošao, ali kasnije neki od equalizera su bili dobri, neki malo loši. Naravno, ima tu dosta da se poradi, ali opet mnogo bolji generalno Melting Point nego onaj koji smo gledali u prethodnom kolu. Jako isto bitno da treba iskustva. Ovo je jedna, ja mislim, ako njegova nije prva profesionalna, poluprofesionalna liga, gde se takmičarska liga bolje, tako da se izjasnim, gde zapravo možda dođe tu malo i trenutak treme, trenutak slabosti i ponovo igra sa tim teretom da je Melting Point jedan od najboljih timova u Srbiji. Napravila bi malu paralelu. U ovom gejmu videli smo dosta killova, što nije baš bila uobičajena situacija u svim prethodnim gejmovima ovog takmičenja. Recimo na LCS-u, kada gledamo Evropsku profesionalnu ligu, vidimo da igrači uglavnom igraju nešto sporije, da su to više safe play-evi, da manje killova i tek kada ste sigurni zapravo iznosite gejm do kraja. U ovom gejmu videli smo dosta killova.
Sad, kako ćemo... Razlika nije možda u tome da igraju sporije. Ja bih čak možda rekao da negde igraju brže. Da se to negde više rotiraju, više prejeva i ostalo. Međutim, gledamo više igru dva tima koja su negde pretežno sličnog kalibra. Dok ovde malo vidimo zaista da Melting Point je mnogo bolje igrao na svim pozicijama, ne samo u džungli, gde su oni zajedno sa tim prašarom i boljim rotacijama uspevali da uzimaju te kilove. Naravno, Lisin je jedan od najboljih džunglera kada uzmete par kilova da budete toliko heada, možete da uzmete što više. I što se tiče samog LCS-a, naravno, ima mnogo manje kilova. Ali da. Tamo se partije dobijaju tako što nećete vi uzimati kilove, ćete uzimati objektive. I bolje ćete rotirati, naravno neće se dešavati greške koje su se dešavale da, ne znam, Nami ušeta na top lane kuli koja pada i da Koramax uspe da je kikuje u svoj tim i, ne znam, 7 puta umre, to nismo još videli na LCS-u, tako da to su negde delovi da još trebaju timovi da napreduju, da što manje grešaka prave kako bi bilo što manje killova. Tako je, složio bi se definitivno veoma hotična partija ovako izgledala, svaki team fight kao da je Melting Point jako brz tempo igre držao svaki put i morao je ove, znači morao je ovrate nekako da isprati to i baš zbog toga smo gledali toliko puno killova. Čak u nekom trenutku Boško je napravio par odličnih shock wave-ova i malo je failo da se povrate, ali jednostavno onaj baron je bio previše i zbog toga malo po malo odlična partija od Melting Pointa, uspeli su da održe to vojstvo koje su stvorili. Ja bih zaista želeo da pohvalim Boška, nevjerojatna igra, definitivno dobro shockwave, videli smo samo jedan loš shockwave, međutim opet mnogo su bili behind i dalje mu je falio taj void staff da bi mogao da napravi dovoljno veliki damage da okrene te team fightove. Ono što je jeste bitno da smo videli kod Melting Pointa jeste da razumeju igru. Što se tiče generalno, toga umirali su dosta, okej, okay. Pravili su neke greške da su uhvađeni bili, ali što se tiče samih rotacija i kako žele da započnu fight i kako žele da se pozicioniraju, samim tim što su vukli tu taktiku 1-3-1, vidimo jako dobar game knowledge i vođstvo tima. Sad nisam siguran kojim je trenutno shot caller, mislim da su Aljoša midlaner i Tesla trenutno shot caller i u njihovom timu, ali to je jako bitno vođstvo tima. Hvala vam ovako na detaljnoj analizi. Vidimo se malo kasnije i to je to. Idemo na pauzu.